Dobar dan, dobrodošli u Nel Talks. Moja današnja sagovornica je jedna od najpoznatijih imena u HR zajednici u Srbiji i regionu. Ona je mama, supruga, sertifikovani DJ i izvršna direktorka za ljudske resurse Nel grupe, Bojana Mucić. Bojana, dobrodošla u Nel Talks. Bolje vas našla, hvala divna. Kako si? Dobro sam, nije loše. Ovo sertifikovani DJ zvuči kao oksimoron, a o tome ćemo posle, verovatno. Apsolutno, neće proći da te ne pitam to pitanje, svakako mi je vrlo interesantno, ali ajde da krenemo od početka. Ti si završila književnost na Univerzitetu u Beogradu. Kako si ušla u HR svet? Pa sasvim slučajno. Ja sam zapravo pred kraj fakulteta bila babysitterka. Čuvala sam jednog preslatkog klinca koji je sad skoro diplomirao. I u toj porodici mama je vodila HR agenciju i ona me zapravo uvela u svet HR-a, ponudila mi prvu šansu, a danas ona je naša koleginica u Neltu, tako da se krug zatvorio. Eto, interesantno. A kaži mi, u kom trenutku si znala da je to to? Eto, završila si književnost i ušla si u taj HR svet, jel si ikad premišljala kao da li je to ili si nekako koji si krenula to da radiš znala? Pa naravno da tad nisam znala. Moja karijera, to je počelo pre više od 20 godina i u tom trenutku je HR bio nekako u povoju na ovom terenu. Nisam imala predstavu, recimo HR agencija, što to uopšte znači, zašto bi neko uopšte angažovao agenciju, zašto to ne radi sam. Naravno onda sam shvatila kad sam se zaposlila, kad sam počela to da radim, kako to sve izgleda. Nikad ne bi menjala ovaj posao, ja jako volim svoj posao i nisam mnogo posle razmišljala da bi se prebacivalo nešto drugo. U jednom momentu svoje bogate karijere si se preselila iz Srbije u Hrvatsku. Koliko ti je trebalo da presečeš i da doneseš takvu odluku? Pa nije mi trebalo puno, kažem nije nam trebalo puno jer smo nekako i porodično doneli tu odluku zato što smo se selili svi zajedno. Ja sam već u tom trenutku i razmišljala o nekom sledećem koraku u karijeri, bila sam i u nekom programu u koji sam završila, tad sam radila u Coca-Coli i već je bilo nekako i očekivano da se to pomeranje desi, sad u kojoj zemlji, da li u našoj ili u nekoj drugoj. Na kraju je ispalo da je to Zagreb i Hrvatska. Bila sam zadužena tada za Hrvatsku, Bosnu i Sloveniju. I vrlo mi je bilo to interesantno iskustvo. Brzo smo doneli odluku, ali ima tu moment pripreme. Mene svi uvek pitaju kako tako se brzo navikneš i kako vi to tako lako. To tako izgleda sa strane, ali ja to obično odbulujem malo napred i onda kad se promena desi, onda se desila i ne vraćam se nazad. Bilo nam je stvarno fenomenalno iskustvo. Na poslu bilo dosta izazovno. To je bilo i vreme kada je vrlo brzo nakon našeg preseljenja i počela korona. Pa smo doživjeli 3 zemljotresa u Zagrebu, tako da nas je svašta snašlo, ali nam je zapravo bilo fenomenalno. Imali smo odličnu ekipu, ovako iz škole, komšije, susjedi. Vrlo nam je bilo to lepo iskustvo i dan danas volim da odem u Zagreb kad god imam priliku. Koliko si je bilo? Sećam se, samo kad sam pomenula i te zemljotrese i to, sećam se tada je svojevremeno na tadašnjem Twitteru neko rekao da sam gledao film u kome se sada u vreme epidemije sad još i pojavljuje zemljotres, dao bi mu 3 od 10, kao koliko je život stvarno nekad interesantniji od filmova. Ali sve ste prebrodili? Sve smo prebrodili, da, bili vratili se i zapravo se ja iz Zagreba i vraćam u Srbiju i dolazim u Nelt. U Nelt. Kad smo kod toga, mi smo imali jednu kampanju koja se baš tako zove, pa je red, evo, da te pitam, kako ti u Neltu? U Neltu mi je odlično, hvala na pitanju. Nelt je nekako kompanija koja zaista spaja i onaj korporativni svet i porodične neke vrednosti. Mi to volimo da kažemo best of both worlds. Tu je centrala, znači mi smo ovde grupa, ne dolazi nešto iz nekog svetskog grada, nego mi ovde kreiramo, samim tim je prilika za kreaciju veća, prilika za uticaj veća.
Moj tim koji vodim je odličan, oni su onako stvarno jako posvećeni i odgovorni, tim sa kojim radim, ljudi sa kojima sarađujem, tako da svakom bih preporučala našu kompaniju. Jel te nešto iznenadilo kad si došla? Pa ne znam da li me iznenadilo, jer ja dolazim dosta iz slične industrije u tom trenutku, tako da i meni bilo lako da se uklopim i Neltu da me verovatno prihvati, jer je to vrlo sličan posao. Naravno, ima stvari koje su drugačije mnogo, evo, na primer, zaduženje za Afriku, to je za mene bio nepoznat teren u tom trenutku. Iznenadila me, naravno, veličina kompanije, iznenadio me taj vedar duh koji se uprkos usložnjavanju i povećavanju broja zaposlenih i dalje održao. Ljudi su jako kolegijalni, žele da provode vreme i van posla, vrlo su upućeni jedni na druge. Već je ono poznata frazama to su Neltovci ili Neltovci tako rade, tako da saglasna sam skroz. Ono što mi je vrlo specifično za tebe, pošto sarađujemo na nekim projektima, na nekim zadacima, je izuzetno visok nivo responsivnosti. Opet, ti si izvršna direktorka za ljudske resurse i čak sam ti nekoliko puta to i kazala, pa reci mi, od čega to zavisi? Da li je to dobar time management ili nešto drugo? Hvala ti, divno što me hvališ ovako u lajvu. Pa, verovatno jeste neka vrsta odgovornosti, poštovanja, jer nisam se rodila kao direktorica. Ako mi je neko pisao, znači da očekuje neki odgovor ili treba nekom da ga delegiram ili odgovorim, nekad se desi da je mail zalutao ili da je mogao da bude poziv ili nešto drugo, ali u svakom slučaju uglavnom su to te stvari. Postoji još jedna stvar, a to je što ja stvarno i volim komunikacije. Nije da drugima kasnim, mada dešava se i najboljima, ali za vas sam uvek tu jer stvarno mislim, pogotovo za interne komunikacije, mislim da je to jako važno, da naši zaposleni vole i treba da budu informisani. Tako da to je nekako i moja strast, pa sam onda uvek tu prva na odgovoru. A kaži mi, kako donosiš odluke i kako se inače donose odluke na sastancima lidera? Svašta se vrti po internetu, izlaze mi neki reelsevi, tiktokovi i tako dalje. Kako to izgleda, kakva atmosfera, pa evo da pitam iz prve ruke. Pa odluke se donose zaista u dobroj veri, u smislu da gledamo interese naših partnera, kupaca, zaposlenih i naravno našeg biznisa. Nekako nismo sami u tim odlukama, znači mi odluke donosimo timski i na nivou izvršnog odbora i na nivou HR tima. Retko kad i ja sama donesem odluku baš da se ni sa kim ne konsultujem, znači uglavnom, pogotovo kad su neke velike stvari u pitanju, tako da čovek nekako i nije tu sam. I dobro je što je tako, zato što onda uzmemo u obzir i različite perspektive, uzmemo u obzir šta će biti dugoročne posledice, kratkoročne posledice, kako to izgleda za nas kada onako izmenjamo različite šešire i onda se naravno donese odluka. Sad, ljudi nekad imaju tu romantizovanu zamisao da sad odluka lako doneti između sad dobre i loše. Pa naravno da je lako, mislim, obično nije tako. Obično se upoređuje gde ima manji rizika, više rizika, šta je dugoročnije, bolje za nas i tako dalje. Lako je doneti odluku između dobrog i lošeg. Naši zaposleni mogu da budu sigurni da se uvek 3 put meri, jednom seče, da uvek gledamo kako da, ne znam, ako treba da skratimo troškove, kako da sačuvamo radna mesta, uvek nam je to prioritet, a zbog toga da se ne bi bavili skraćivanjem troškova, mi smo uvek orijentisani na rast, zapravo kako možemo da još više rastemo, da ne bi razmišljali o ovoj drugoj strani. Kad smo kod odluka, da li je loša odluka bolja od neodluke? Pa zanimljivo pitanje, da. Treba ići napred. Mislim da ovoliki biznis, kao što ima Nelt, može i da istrpi nekad neku lošu odluku i nemoguće je da ih nemamo u poslu. Znači, kogod nešto radi, doneo je ponekad i lošu odluku, tako da one su prosto neminovni deo su biznisa. Ali ako je biznis stabilan, ako je drživ, onda i tu možemo možda i neku pogrešnu odluku da pregrmimo i da idemo dalje.
Iz ugla HR direktora, kako izgleda savršen CV jednog C-level kandidata? C-level kandidati, da, obično ni nemaju CV, a nama često ni ne treba. Obično nekad imamo i samo LinkedIn profile takvih kandidata. Naravno, ako su ažurirani, ako su sređeni, pa nam ni ne treba nešto dodatno pored toga. Bitno je da bude pristojan. Možda je čak i sumnjivo kad je CV od C-level kandidata previše našminkan. Pre to za juniore, recimo, očekujem, znači ako je kandidat, ako ima manje iskustva, onda stvarno očekujem da taj njegov CV bude uredan, jer prosto to je tvoja lična karta u tom trenutku kada još nemaš toliko iskustva iza sebe, pa je red i da se oko tog CV-a potrudiš. Za seniorne kandidate dovoljno je da se vrati u rikverc iskustvo, da to bude onako pedantno, sumirano, a sve ostalo onda rešavamo dalje intervjuima, centrima procene i ostalo. Kad smo se pripremale za ovaj razgovor, sam te pitala u nekom trenutku da li imaš tu profesionalnu deformaciju, da uvek razmišljaš o tome kad upoznaš nekog novog, da li bi ovo bio potencijalno dobar kandidat i za koju poziciju? Da, radimo to, da, mislim da ceo moj tim to radi, skeniramo stalno, naravno u nekim granicama normale, ali da, ako poznam nekog interesantnog, ako mislim da bi bio dobar za NELT, uvek otvorim to pitanje, ali ljudi se i sami javljaju, znači non stop neko piše, pita, mi ga naravno upućujemo i na naš sada karijerni sajt karijera.nelt.com, ali u svakom slučaju ja sam tu da uvek pomognem, posavetujem gde bi bila dobra prilika, da li je NELT dobra prilika za tu osobu, tako da stalno se ljudi javljaju i raspituju. Kaži mi, koje karakteristike razlikuju dobrog od prosečnog lidera i da li imaju neke zajedničke crte, svi dobri lideri? Da li postoji neka nit onako koja se provlači za sve? Pa zajednička crta bi verovatno bilo da uopšte ljudi žele da ih slede, jer ako nema tima, nema onda ni lidera. Sa liderima sa kojima sam ja radila i sa kojima trenutno radim, u suštini zajednički imenitelj je ta orijentacija ka postignuću i orijentisanost na rezultat, zapravo da ljudi grabe, da se rezultat ostvari. Taj pobednički mentalitet koji mi imamo isto u našim vrednostima, on je zapravo po meni taj zajednički imenitelj. Mi sad imamo i listu stvari u kojima smo dobri, listu stvari u kojima možda i nismo toliko dobri, koje treba da razvijemo, ali u suštini u karijeri se mi i vodimo negde ili vozimo na neke 2-3 kompetencije, neke naše najjače snage, u smislu neko je jako analitičan ili je dobar pregovarač ili je strukturisan, organizovan, ali zajednički imenitelj jeste taj pobednički mentalitet i ta želja da daš više, jer teško da se može daleko stići sa prosečnim zalaganjem. Ja to bar nisam videla. Kad smo kod lidera, sad dok pričaš, pada mi još jedno pitanje na pamet, a to je kad jedan lider ima takve sposobnosti, kad ima izvanredan pobednički mentalitet i neki jasan stav, a nema neke druge kompetencije koji su možda značajni za ljude ili za neki drugi segment biznisa, recimo analitičnost, birokratija, šta god, u kojoj meri pravite kompromise? Pri izboru? Da, pri izboru. Pa ja obično kažem kad se napravi neki veliki kompromis, stvarno se najčešće pogreši. Iako niko nije savršen, svako od nas ima svoju razvojnu oblast. Pa je sad to negde i naš posao HR-a da vidimo kako se kandidat, ako baš ima ono što nama u tom trenutku treba i da to bude onda neki perfektni meč između posla i onog ko preuzima taj posao. Sad, ja sam uvek za to da ako neko vodi ljude, da treba da ima neku prirodnu sklonost prema tome, zato što utiče na, ako ti vodiš tim od recimo 7-8 ljudi, ti utičeš praktično na 7-8 porodica i onda ako postoji
osoba koja zaista nije za to da vodi ljude, pre je onda bolje usmeriti na neku stručniju, ekspertsku poziciju, nego da tu imamo jedan veći tim koji prosto nije zadovoljan. Ali neke kompetencije se lakše, neke se teže razvijaju. Zaista mi to kažemo u HR-u, postoje neki stepenik šta je lakše razviti, šta je teže razviti. Znači najlakše je razviti znanje, ako je neko otvoren, ne zna, naučit će. Veština je malo teža da se savlada, zato što treba vremena, treba prakse, a onda idu one stvari koje su malo teže za razvijanje. Ako neko ima neko možda pogrešno uverenje ili stav ili ne veruje da je to bitno, teško ćemo onda nešto razviti kod te osobe ako ima takvo uverenje ili ako neko ima neku prirodnu sklonost. Znači, ako je neko, recimo, jako veliki introvert, a pozicija zahteva, evo sad, na primer, posao koji ti radiš, teško da je to onda da je to dobar meč. Sad, što se tiče isto i kompetencija koje ljudi razvijaju, neke lakše, neke teže razviti, recimo, ne znam, prezentacione veštine relativno je lako razviti, a sad neko strateško mišljenje, to već ide malo teže. Jasno. Ti si vrlo aktivna u HR zajednici i u Srbiji i u regionu. Kaži nam koje su aktualne teme zajednice? Pa HR ima zapravo i neke svoje evergreen teme, jer svi mi smo na sličnoj misiji da se ostvaraju biznis rezultati dok je organizacija zadovoljna i dok poslujemo pod nekim optimalnim troškovima. Znači, to je neka onako ultimativna i večna misija HR-a. Sad, naravno, uvijek ima i aktualnih tema, mada i tema radne snage i nedostatka radne snage. Ja se sećam i na početku karijere smo govorili o tome, a tek sada u ovom trenutku. Zatim sada AI, naravno večna tema, što u HR zajednici, što šire, kako da je najbolje iskoristimo u biznisu, kako da obučimo naše zaposlene. Zatim taj skills-based learning, gde razvijamo neke veštine zaposlenih, a ne samo da gledamo opis posla, da nas opis posla ne ograničava, nego da razvijamo veštine koje se onda mogu različito koristiti u različitim poslovima. To su neke, recimo, od tema. Sad, zavisi na lokalu, nekad često se čuje tema uticaj HR-a, strateški HR. Nama, recimo, to u NELT-u nije tema. HR je vrlo uticajna, poštovana funkcija, deo je borda, odnosno moja pozicija, deo izvršnog odbora, tako da to je, recimo, tema koja nije nama toliko bitna, ali često se provlači ovde na lokalu u HR zajednici. Evo, upravo si pomenula da je deo izvršnog odbora, odnosno ti si u izvršnom odboru NELT grupe. U kojoj meri porodica trpi kada si na vrhu jedne korporacije? Pa, verovatno nešto uvek trpi, mada u našem slučaju ja ne bih rekla da mnogo trpi. Imam ja i svoje momente kad sam mama i deci sam naravno samo mama koja opominje kad će da se uradi domaći, da se izvadi oprema za trening iz ranca i tako dalje. Oni su i dosta samostalni, dosta i moj muž pomaže, odnosno ja kažem ne pomaže, to su i njegova deca, učestvuje, razvozi, dovozi sa treninga, ja sam tih nekih možda stvari pošteđena, ali imamo i dovoljno vremena koje provodimo zajedno, tako da moj balans, ja sam zadovoljna njime u ovom trenutku. Iako sa druge strane može se reći suprotno, ja sam i na telefonu 24/7 i uvek sam tu dostupna za svoje ljude, za svoj tim ako bilo šta treba, ali meni to nekako ide prirodno i nemam to očekivanja od ostalih, ali meni ne smeta da ja tako funkcionišem. Evo, pomenula si work-life balance. U kojoj meri to zavisi od nas lično, a u kojoj meri od kompanije? Pa zavisi i od jednog i od drugog faktora. Balans koji imamo i jeste negde balans koji mi upravljamo. Nekad se čovek stvarno daje puno za posao, pa nekomu kaže smanji malo, ali ako je to čoveku to okej, mislim, svako treba da izabere meru koja je njemu okej. Tako da u tom smislu meni je
meni je moj balans dovoljan, iako sam zaista posvećena dosta poslu. Zavisi od kompanije, sad mlađe generacije tu postavljaju tu crtu nekako jasnije između posla i slobodnog vremena, što je takođe okej, dok god se zadaci završavaju na vreme. Moja generacija je možda bila malo drugačija, onako posao bio negde možda i u vrhu, na prvom mestu, u vrhu svakako prioriteta. Sada se stvari i menjaju i treba da učimo da radimo i drugačije i u tom smislu svako treba i da izabere, ako je moguće, kompaniju koja mu odgovara i da radi na svom balansu, naravno kako mu odgovara, ali opet očekuje se da na poslu imate neki minimum postignuća koji je očekivan za tu poziciju, je li tako? Kad smo kod balansa i kod slobodnog vremena, pomenula sam u najavi sertifikovani DJ. Kako je došlo do toga? Ja, bolji mi je PR na tu temu nego moja DJ karijera. To je zapravo bio kurs DJ-inga koji sam ja dobila za rođendan od mojih prijatelja. Dobro. Bilo je to i nekih nastupa, ko je ostao na kraju, jedna od naše žurke mogu da čuje, ali nisam ja sad aktivna toliko po tom pitanju, ali je fenomenalna prilika i svakom bi preporučila, zato što ja ove godine punim 47 godina, verovatno sam bila tamo jedan od najstarijih polaznika, ali je fenomenalno iskustvo i uopšte učiti nešto novo u ovim godinama i tako da bih stvarno svakom preporučila, a i baš dobar poklon od mojih prijatelja. Jel si se lagano snašla u tome? Jel ti se dopalo? Pa jesam, da, tako bar kaže moj učitelj. Mora se imati neka prirodna predispozicija, ja stvarno volim elektronsku muziku, uvek sam volela i clubbing sad malo ređe, ali moraš imati neku predispoziciju da prosto pratiš ritam i da imaš ljubav prema tome i onda se ide lako, da. Ali nije jednostavno kao i sve mnoge stvari koje gledamo sa strane, koje nam izgledaju jednostavno, kad se upustimo u njih vidimo da tu treba i tekako ulagati vremena, proučavati, studirati, vežbati, da bi to... Završavati, da. Da, da bi to stvarno onako zvučalo dobro na kraju. Je li možda nam preporučiš neko mesto u Beogradu ili u regionu, neki klub koji ti se dopada? Ili neke žurke, sad je popularan taj koncept žurki, jurka, žurke, tokom jutra, matine i tako. Mada nisam još bila na tim dnevnim, uglavnom ako odem uveče. Pa evo recimo klub Kult, mali klub, ali dobri DJ-evi stalno. Dobro, značajna ljubav i velika ljubav u tvom životu je književnost koju si završila. Je li imaš da nam preporučiš neku literaturu kad smo već kod preporuka? Da, sledeći put ćemo i pozorište. Pa imam naravno, da, ja dosta čitam i sada, naravno nekoliko bih volela i koliko sam čitala ranije, ali stignem i to. Pripremala sam za preporuke sve ženske pisce danas, igrom slučaja. Evo, na primer, Annie Ernaux, koja je dobitnica Nobelove nagrade. Sve njene knjige sam pročitala koje su prevedene i ona je stvarno fenomenalna, onako baš ima dobar stil koji udara u glavu. Sally Rooney možda nije baš moj neki favorit, ali mi je jako interesantna zato što ona glas svoje generacije, te kraj millennial, Gen Z, i piše o onako dosta introvertnim profilima, pa mi je iz te perspektive interesantno. Dubravka Ugrešić, takođe fenomenalna. Milena Marković, Deca, sve njene drame i pesme. Evo, neka bude toliko za ovaj put. Mislim da je dovoljno i verujem da će gledalci uživati. Ja svakako hoću, ja dočekam da pročitam, pa ćemo da diskutujemo onda i o tom i da analiziramo. Za kraj, kaži mi, šta je tvoja misija na ovom svetu? Teško pitanje i mislim da imam možda i više odgovora na tu temu. Mislim da možda imamo i više misija na ovom svetu, jer smo danas spomenule u razgovoru i porodicu. Na tu temu ja se nekad šalim, kažem da je moja misija završena, jer moja deca znaju da kažu hvala, izvini i volim te, i u tom smislu od mene dosta.
Što se tiče posla, vola bih da nekako budem upamćena po tome da sam pošteno, savesno i maksimalno se trudila da dam doprinos našem biznisu i našem radnom okruženju, gde god da sam radila. A što se tiče ovog ostalog, civilnog, građanskog, nekako mislim da bi trebalo da nam bude misija svima da na kojim malim ili velikim koracima, koliko je ko u mogućnosti, unapređujemo ovo društvo u kome živimo. Mislim da je to odlična poruka za kraj. Mnogo ti hvala za današnji razgovor, uživala sam i verujem da ćemo uskoro nekad ponovo pričati. Hvala, divna.